Znaš li me? Je, neka pa ono. Pa kaži mi, često te viđam. Sam. Kako živiš ti, čovječe? Gdje živiš? Sam, nema nikoga. Kroz tata debelo trevo ne valja niti. A gdje živiš? U selu držim. I šta sad ovako? Pa sad skupio sam hleba jedno drugo, nema nikoga. Slepilo imam sam, nikome ne vidi. Debelo trevo ne valja, bišika ne valja. I kvoci. Pa čekaj, na levo oko ne vidiš. Pa zatvorilo se. A? Zatvorilo se. A što? Zato što je aperisano, tu je aperisano ovdje i ovdje i sad Srbi pomoću plastičnih konci u vojnoj bolnici u Splitu. I tako ti to. Pa čekaj, sad ovako ideš peške? Pešice svaki dan. I nema spasa ako sedim u koće se noge. I do Držine sad ovako ideš svaki peške? Svaki dan, A kad dođeš u Pirot, šta radiš? Kupim hleba jedno drugo i nemam drugoga. Pa gde kupuješ hleba? Hleba skupiš? U prodavnicu ti kupim. A? U prodavnicu, ljudi su mi dali pare i ja ti kupim. A ko ti dao pare? Ljudi koji oči u stane, tako ja skupljam hleb za kjerov i oni misle da je meni treba pa mi pruže. A dobijaš i nešto iz socijala? Ne. Ja imam invalidsku penziju, džaba, nema ništa od toga. Koliko primaš invalidsku? To je desetinu. A šta si ovo vezao sad, da te kiša ne kvasi? Da, da. Najlon. Jer ja sam bio šta je ovo? Flaše prazne? Flaše od mleka, pa njih malo iz praktika njima daje mleke. Oni vole to i za to. Imam. A ovo li kuća s tobom je? To je mirno ko jagnjenci, ima još jedno malo. On je kao... Tu je negdje. Evo ga, tu je negdje. Daj, tu je novo! Eno ga, eno ga. Pa čekaj, ne vreme. Samo se zakrijem, imam još jedan najlon dupli i deba šar. Ja sećam, ti si u Radio Pirot dolazio stalno. Pa da, ja 12.000 imam pesme napisane, ja sam nošen u Beogradu kao... Hvala, kad je prvo kad smišenje bilo, ja sam bio u Beogradu. Dam, dolazio si kod mene. Da, da. I tako sad lutam dok se ne skutam. Dva infraka sam preživo i sad imam nemoguće stvari, ali šta radim? Debelo, a šta jedeš? Ne valja. Sve, salamu jedno drugo polo. Što nađeš u kontejneru? Pa, da, ako je lepo, jedem ako ne dira. Pa nađeš li u kontejner što ti treba? To mi treba, leba, sleba, onako, nekad se nađe i pečenje, nekad sve živo, kad jednom to našao ovoliki paket, ali se zapakovano mi je bačeno. I čovjek mi je rekao, samo što sam ga kada izneo, i pečenje jedno drugo, sve nasečeno i salata jedno drugo. A što? Do to djelo nije od ručak, pa nije ostalo jeba. I bacili u kontejner? Pa nego, cel paketa, ovolika kuća. A šta imaš u Držini? Nema ništa, samo ja. A šta imaš kuću, šta? Kuća i pomoćne zgrade, ali badala, ja sam sve čuo, ali pomoću dete i žene. Žena me postavila, ona je ti izbacena zato što ti išla, preprodavala je djecu, pa je bila 7 godine u zatvoru i svega, sad sam. Devojčice su se ženili, imam 3 unuke, jednog unuka. Pa gdje su ti oni? Sve na različita mjesta, ja nemam ni ništa više. Pa dolaze da te pitaju kako ti? Ne. Neće ni da dođu, ni da me pitaju, ni da mi pruži nikad novac. Čerke? Bez od mene kao djavola, kao da ti nisam ni čuvao ni radio. Evo ja ću ti dam 1000 dinara. Hvala lepo, živ mi bio. Ko dao Bog? Pazi. Tako da ne izgubiš. Tako je moj neko. Ne valja ništa, se nema kuda. Ja pevam pesmu svaki dan, napred, nazad, nemam gde, na kraju, u jendak. Nema kuda. Koliko imaš godina? Ja sam 61. godište, 80. Računaj, znači 63 godine. I imao si suprugu i koliko ćerke? Dve ćerke, 3 sina i... Imam 3 unuke, jednog unuka. I nikoga nisi vidio od njih? Neće ni da dođu, ni da me pogledaju. A svi sam očuvao od malena i svi sam učio kako treba... A jesi radio negdje ti? Bio sam u građevinaru,
u Nišu. Ja sam bio na automate. Ali zbog padate bolesti pa sam u invalidsku penziju. I koliko ti treba sad održene? Sat i po. Sat i po? Da, ali do 2 sata ide mnogo kruži. I je čak gore do Belo Polje. Kaži mi, vodu, struju imaš? Vodu nemam isključena, ali imam prirodnu vodu. Otidem pa ti donesem u balone. Nešto. Mnogo je fino. A struja? Prirodna je voda i super. Struju imaš? Da. Molio sam i više puta i dete kad su bili. Od malena nisam nikad imao. 20 možda više godina kako nemam struje. Živiš bez struje? Da. I bez vode? Ja sam molio da mi daju jedan agregat. Na svi to omogućili, na cigani sve i živi. Ne svi. Da omogućili. A kaži mi... I daži, izvini što te prekida. I tražio sam i sad ova motorke pijeto u Kinezi. Proveri, bar jedno da mi poklone, da se mogu voziti. Ništa. Ništa, kao pas, evo. Ovo, daju mi se, dade mi čovjek i suvodolar je doterao, pa se raspada, nema, svaki dan. Bicikl, jel ga voziš ili ideš ne, samo peš? Ne, samo guram, evo mi daje bez gume, nema. Pa bez gume ću hoći da vozi. Jao, bez gume se stvarno. Ne, nema, kad ja noć tijela već i gume, nema, te već lepilo. A kad si jutro skrenuo iz države? Oko 6 sati. I onda imaš i gdje ide stalno? Stalno po selu, po glavne ulice. Skupim leba jedno drugo što mi treba, ako me vidi neko ko me poznaje, on mi služi novac. Ja ću kupim jedno drugo i tako. Dobro, i ove, ne piješ, jel? Da, ti što si mi dao, tako i meni da. Ne piješ? Ne, ti rakiju. Ovo, da kupiš? Samo za sok, za paštete, te sad sam kupio paštete jedno drugo. E pa svrati sad tamo pa kupiš za hranu nešto. Pa mora ovdje u prodavnici. Ali nemoj da se ne kvare. A kad si bolestan, kad imaš temperaturu? Nema nikoga, brale. Ja sam skoro 5 mjeseca bio, niko mi nije htio vrata tvoj. Ako hoći da me veri. Bolestan si bio. Da. Nisam mogao da mrdnem ni iz kreta. Sad sam bio usran i umočan. Pa je dolazio doktor neki? Sestra se je posle prihvatila i posle su je maltretirali sinovi. Ko te pri... Sestra rođena. Pa gdje ti je sestra? Odmah u držinu. Hoće li da pomogne vam? Ma ona me pomagala nego zeti njegovi pa sinovi. Pa ko te okupao? Kako se okupao? Ja se kupam samo kada tu ne redi, razumete? Pa uzmem kapun jedno drugo ili šampon što nađem i da pako ima ljudi bacaju. I tamo na vodu negdje? Na otvorim i na stepenice se skupam i gotovo. To nema nešto. Propast je živija, sve nema kuda. Ja to sam napisao pesmu. Napred, nazad nemam dek, pa na kraju ujen deku crna rupa, upočeš kokoda glupa. Ništa više. Je, ovo je život najcrniji što možda postoji, to samo ja živim. Niti me vide, niti mi paru daju, niti ništa. Na ciganima sve su omogućila mene ništa. Pa čekaj, u centru socijalni rad? Ne, neće ni da me vide. A zašto? Pa neće. Je, ja i brukam, oni nikoga ne brukaju. Ciganima sve omogućuju. Ti kažem, tražim jedan motor na gas, Kinezi što su sproveli. Neće ni to da mi kupe. Ali, gdje da idem? Nema kuda nikad. Kako beš ime i prezime? Vlastimir Tošić, selo Držina, 18.300. Vlasta. Vlastimir Tošić. Vlasta, to sećam se. Ja sam kupu Žitoga, ja sam nosem na prvo takmičenje u Beogradu ovako. Sad sam se krstio, ti si kaže zima ikona. Ajde, a zimi kako zimi? Tako, ne hladan nikad. Tako, obučem se, imaš u debele stvari, legnem i ne mrdam. Imaš i šporet? Imam sve brala, ali ne mogu, sinus imam u nosi, ne dao mi da zakladem. Čim zaklade neko, ja se zavijam se ćeviti jer ne mogu da dišem. Sinus, znaš šta je sinus? Znam. To je najgore, to možda postoji. Dobro, ajde polako. Hvala lepo. Nešto zimi bio, jer misli da te ne bi prepoznao 1000, da smo 100 puta pričali. Jesmo. Čovjek sam bio,
i čovjek ću ostati do kraja. Ali što nemam sreće, ja nisam. Ja zato pevam pesmu, ej, otkad sam se rodio, sreće nisam imao. E, moj druže. Vlasta, ajde polako, kiša će. Nema problema, ja imam i dupal najlon. Tako da mi je, nije strah, evo ga ovamo. I dupal, a on ne propušta, to je mušoma. Oni kaže, kako ti toliko snalazi, pa ja da ne se snalazi, ja bi crkao od jednog. Ajde. Budi pozdravljeni. Ajde polako. Idemo da imamo. A i ovo li kuće ide s tobom do držine? Non stop. A? A imam doma, znaš kako ga zovu, Gigatron, saran je kao tjebe. Kao lutke su. Ajde, ajde zdravo. To je crna, to je Gaja, a ona crna munja. To je lutke, to se ne razvojim s njim i dađem. Ili se prokačem ujutro, oni pred meni. Oni nemoguće su. Ajde Vlasta, Boris. Budi mi. Čuvaj zdravlje. Ajde.